ja sam Teodora. Ja sam Zvezda. Mi smo učenici 7. razreda osnovne škole Vladimir Rolović u Beogradu i učili smo u projektu Zdrava rastina. Koji se tiče pravila zdrave ishrane i značenja bavljenja fizičkom aktivnošću. Nižih razreda i pričali o pravilima zdrave ishrane i imali interesantne radionice. Hajde da pogledamo kako to izgleda. Ovo je mali deo trofeje učenika naše škole iz oblasti sporta. Sada ćemo vam pokazati kako to izgledaju naši časovi fizičkog vaspitanja. Hajdemo u salu. Obeležava se Svetski dan zdrave hrane. 10. maja je Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Shvatajući njihov značaj, trebalo bi da obeležavamo ove datume svakoga dana. Naša poruka glasi, hranite se zdravo i pronađite barem jednu fizičku aktivnost koja vam odgovara.